Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Za planinu Povlen mnogi kažu da je najlepša u zapadnoj Srbiji. Zbog fascinantnih pogleda koji pucaju na sve strane i prelepih pejzaža koji krase njene zaravni, smatra se bogatijom od daleko prestižnijeg Zlatibora, Tare ili Zlatara. U takvom ambijentu Valjevci Arsenići su godinama gradili svoje porodično domaćinstvo koje već niz godina nesebično dele sa poštovaocima prirodnih lepota Povlena širom sveta. Mi ih posetili i beskrajno uživali u gostoljublju seoskog turističkog domaćinstva Apartmani Povlen, koje vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi emisije Lepše od Pariza. Uživajte! Najkraća veza između Beograda i domaćinstva Arsenić na Povlenu vodi autoputem Miloš Veliki, sve do isključenja u Lajkovcu i dalje brzom saobraćajnicom ka Valjevu. Pošto prođete kroz Valjevo, nastavite 35 km u označenom smeru ka Bajnoj Bašti, sve do prevoja Debelo Brdo, gde je potrebno da skrenete ulevo ka Povlenu. Posle 300 metara s leve strane ćete ugledati današnje odredište. Udaljenost od Beograda je 136 km, a našoj ekipi je trebalo okruglo 2 sata vožnje. Na pragu Povlena porodica Arsenić nas ispred svog seoskog turističkog domaćinstva dočekuje širom otvorenih ruku i srca. Dragi domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našli. I ovde srce kuca malo jače, jer do sad nismo bili u ovim predelima. A priču započinjemo s domaćinom Draganom, slobodno mogu da kažem legendom ovog kraja i glavnim pokretačem domaćinstva. Dragane, na početku da vas zamolim da nam predstavite svoje najmilije. Evo, hvala vam. Sa nama je supruga Ljilja, sin Marko, snaja Željana. Od skoro su u braku. To je i najlepše od svega. Naravno. Naše turističko domaćinstvo nalazi se na 1050 metara nadmorske visine sa 2 smeštajne jedinice. Na čuvenom prevoju Debelo Brdo. Možete vrlo često zimi čuti neprohodno preko Debelog brda. To su neka prošla vremena. Klima se promenila. Naravno. I sada je lako doći do vas. Napravili ste parčence raja koje ste rešili da podelite i sa drugima. Upravo tako. U početku je to bila porodična priča. Za nas, za neki naš odmor, izlazak iz grada, vikendima u neko slobodno vreme. Kasnije je to prešlo u priču turizma što možemo da ponudimo gostima i turistima od smeštaja do hrane sa stazama, proplancima i šetnjama. A ovaj kraj je čuven i po gostoprimstvu. Najbolji dokaz za to je posluženje dobrodošlice. Željana, šta si nam iznela? Pa danas specijalno za vas imamo naše domaće slatko od šumskih jagodica i domaće slatko od ribizli. Opa, slatko od šumskih jagoda mi je omiljeno. Ali sad ću ipak ribizle jer ih retko kad srećem. Kad se ugase kamere, prepustite mi činiju sa jagodama. Dogovoreno. Da se poslužim.
Ko je pravio? Ja. Te zajedno muž i ja beremo i ja pravim posle slatko. Imaš zlatne ruke. Hvala puno. A kako ovde bez rakije? Naravno, neizostavno domaća rakija od šljive. I najbolja na svetu. Jeste, baš iz ovog ovde kraja. Domaćini, hoćete da mi se pridružite? Muški, hoćemo skupa. Živeli, Arsene. Živeli, dobro nam došli. Sad su mi se vidici još više proširili. Poleske magle i vidici. Au, tolika mi je želja da se upoznam sa vašim domaćinstvom i njegovom okolinom, pa predlažem da krenemo s domaćicom Ljiljom u razgledanje. Naravno, izvolite. Ljiljo, dok prilazimo smeštajnim jedinicama, recite nam koliko ih imate na raspolaganju. Imamo 2 smeštajne jedinice. Kuća Povlen koja je kapacitet od 8 do 10 osoba i Brvnara Vidik kapacitet od 5 do 7 osoba. Onda idemo. Ajde da obiđemo. Evo nas. Ušli smo u kuću, ulazimo u prvu sobu sa francuskim ležajem, ušuškana, drvo, prirodni materijali, ima orman. Idealno za lep san. Idealno. Preko puta je i druga soba. Da, idemo u drugu sobu, francuski ležaj za dvoje. Vidite, ima i peškiri, sve imaju ljudi ormane. Tu imaju i rezervne posteljine, ćebad, jorgani, sve ima. Pa onda idemo u treću sobu, isto francuski ležaj u kojem sve imamo centralno grejanje. Ovo su prava mala ljubavna gnezda. Baš tako. Sad imamo i za one koji baš i nisu u ljubavi. 2 kreveta samca. Taman za decu. Sad dnevni boravak. Ovde imamo taj neki televizor koji retko ko pali. Ali se zato nižu divne slike. Jeste te slike, pa evo ovde imate srednji Povlen. Ono je veliki maljen. To su morske stene. Sad dolazimo do kuhinje. Na plin, na struju, indukcionu ploču, mikrotalasnu, posuđe sve. Esajg, ovde su šoljice. Frižider je tu. Frižider, da, ovde su čaše. I preko puta trpezarijski deo. Jeste, ovde ima za 8 osoba. Baš je slatko. Pogledajte, ovaj stari radio, pa mislim da je negde 50 i neka godina, ali još uvek radi. Divno. Evo sad ovde kupatilo. Tuš kabina. Tuš kabina jeste, peškiri, sve. Najlepši deo kuće Povlen terasa, koja je sa najlepšim pogledom, ja mislim u zapadnoj Srbiji. Ovo je terasa koja je zatvorenog tipa, gde zimi gosti uživaju u toplom čaju, možda po nekom kuvanom vinu. Ovde se opuštaju. A leti je? A leti je, da, otvoreno ovako, mada više u dvorištu provode leti vreme, a zimi ovde. Druga jedinica je prava planinska kuća. Prava planinska kućica. Brvnara Vidik, kapacitet 5 do 7 osoba. I ovde je drvo osnovna građa. Da, čamovina i jelovina. Jel možemo da uđemo? Naravno. Evo, izvolite. Kako miriše. Jel osjećate taj miris? Ovo nam je kuhinja. Da li je opremljena? Sve ima. Čaša, šolja, esajga, sudova, do električnog šporeta, mašina za sudove. I to imate. Da se žene ne muče. Da se ne muče. Da dođu da se odmore. Baš tako. Frižider. Sad ovde vam je trpezarijski deo. I dalje prijatno smeđe drvo. Samo drvo. Pa sad prelazimo u dnevni boravak. Dopada mi se što niste pretrpali prostor. Pustili ste da diše. Upravo tako. Pa zimi kad se naloži vatra. Pa kamin. Pa pucketa. Pa pucketa, da. Isto televizor koji retko ko pali. Pa kad ima terasu i pogled na ove prelepe prirode, ovo teško da može da se opiše. Ovo mora da se doživi. Ovaj pogled, vazduh, mir, tišina. Da vidimo gde se spava. Da. Ovde je jedna soba sa francuskim ležajem. I motivima sa Povlena. Sa Povlena, da. Sad se penjemo na gornji nivo, gde nas čekaju 2 sobe. Ovde je dvokrevetna soba, ima i orman za odlaganje svojih ličnih stvari. Pa onda prelazimo u ovu sobu. Ovde imamo jedan ležaj
I ova sobica je sa pogledom na Povlen. Kakav doživljaj kad se ujutru probudite i vidite Povlen. Izlazak sunca, na primer. Nema lepše. Ništa više nam ne treba. Da vidimo gde gosti mogu da se osveže. Sanitarni deo je u istom stilu, ali podeljen na 2 dela. Podeljen je, jeste. Evo ovde je tuš kabina. Vidi se da radi ženska ruka. Naravno. Na prvom mestu higijena i ovde je sanitarni čvor. I ima mašina za pranje veša, pogotovo kad ostaju ljudi duže. Domaćine Dragane, supruga nas je maestralno sprovela kroz smeštaj, a vi ste zaduženi za naplaćivanje. Cene smeštaja zavise broja osoba i broja dana boravka. Što se tiče smeštaja kuće Povlen, cena za pun kapacitet 8 osoba je 100 € dan. Što se tiče cena smeštaja Brvnare, isto 100 € dan, s tim što je ona za 5 do 7 osoba. Vi ste jedno od retkih domaćinstava koja spremaju hranu za goste. Kako se tu kreću cene i aranžmani? Ovako, cena hrane, doručak, ručak, večera, po osobi je 2000 dinara. Baš povoljno. 3 obroka, domaća kuhinja, 2000 dinara. Da li postoje popusti za decu? Naravno, za decu do 8 godina smeštaj je gratis. Divno. I u hrani isto tolerancija i druga je cena. Svaka čast. Obezbedili ste sredstva moderne tehnologije. Naravno. Grejanje postoji jer radite i zimi. Naravno. Imate fino iskustvo u poslovanju. Koji tip turista se najviše prepoznao u vašim apartmanima? A naši najčešći gosti su porodice koji se sklanjaju od urbanih sredina, od gradova, da li su to vikendi ili produženi vikendi i tako dalje, i što više šetnje po prirodi, a na placu sve što se nalazi u dvorištima im je na raspolaganju i za decu i za starije roditelje, goste, porodice i tako dalje. Ljiljo, stigo smo i do ugostiteljskog dela. Da. Živopisna kuhinja na otvorenom. Letnja kuhinja. Sa svim tehnikama kuvanja. Sve ovde spremate. Spremat ćemo jedan gulaš. Sad malo da naseckamo luka, malo šargarepice, malo paradajza, pa ćemo onda da dodamo meso, što je najbitnije od svega. Jeste, ali čuo sam da je luk glavni učesnik ovog jela. Da. Kažu koliko luka, toliko ide mesa. Pa jeste. Sve prave domaćice imaju svoju baštu čije plodove koriste i u pripremanju hrane za goste. Da. Šta sve gajite? Pa evo ima malo luka, malo krompira, malo boranije koja je počela da cveta. Evo je malo šargarepe. Ovo je čisto domaće, prirodno, organsko, što bi se reklo. Šta je gostima na raspolaganju od tehnika kuvanja? Ovde gosti imaju, ali samo domaću kuhinju. Ko voli i talandara, da se malo baci i roštilja nekog mesa, ko voli. Kotlić? Kotlić, naravno. Za svakoga po nešto. Ko voli da se bakće sa kuvanjem, može sam, ko ne, možemo i mi da spremamo. Znači, sve dolazi u obzir. Ovaj skockani prostor nekako mami na okupljanje gostiju oko ognjišta. Jeste. Gosti se okupe, druže se, nekada verovatno i do duboko u noć. Da ne pričamo mnogo o tome. Nećemo o tome. U okviru letnje kuhinje je jedan etno kutak u kom ste svašta nešto sačuvali od zaborava. A ovde imamo mnogo što je sačuvano od zaborava. Tu je i lekovito bilje. Ovo je kantarion, a ovo je hajdučka trava. Sve sa Povlena. Jeste. A da se pohvalite vašim eliksirima? A ovim mojim rukotvorinama. Pa, na primjer, ovo je liker od šumskog voća. Imamo borovnicu, šumske jagodice, maline. Ovo je rakija sa mentom, a ovo je rakija sa hajdučkom travom. To je zdravo. Da, ovo je bukvalno lek. Ovo je klekovača, a ovo je orahovača. Isto lek. Za štitnu žlezu. A šta je ovo? Ribizla i ogrozd. Imate i ogrozd. Jeste. Na 1000 metara. Na 1050 metara. Da li mogu da probam jedan? Možete, naravno. Evo s jednom ribizlom. Sa jednom ribizlicom. Koliko je ukusno. I zdravo. Hoćemo da stavimo kotlić? Može. Obložen je mašću. Jeste.
malo i šargarepice. Sad ćemo još i šargarepe da dodamo. Trenutno spremamo gulaš, a šta je još popularno na meniju? Pa znate šta, gulaš, punjene paprike, sarmice, musaka, na primjer ćufte, sva ona domaća jela. Doručak, na primjer gibanice, projare, uštipci. Kajmak. Sir kajmak jeste, pršuta domaća. Milka! Molim! Gde si, ženo? Evo me, gde si ti? Jesi spremila ti šta za mene? Naravno! Lepa moja, da vidim šta si mi spremila. Dobro ti ja došla. Kao i uvek. Kao i uvek, pa ništa bez tebe nema. Pa, i meni bez tebe. Pa uzajamno, Milka, uzajamno, jedna drugoj. Sarađujemo stalno. Naravno. Milka, dobar dan. Dobar dan. Čuo sam da imate najbolji sir i kajmak u ovom kraju. Drago mi ako tako kažu. To je sad skinuto. Da. Da li smem malčice da probam? Naravno. Samo izvolite, probajte. Evo za reklamu što kaže. Da. Punomasni. Sa Debelog brda. Ima i poreklo. Najlepše mesto. Jao, Ljiljo, hvala vam. Jesam pogrešila nešto? Milka, evo ruke. Jesam li ja opravdala što me komšinica nahvalila? I više od toga. Hvala, drago mi je. Ljiljo, jel se ukrčkao luk? Krčka se polako, sad ćemo da dodamo meso i onda će on da se krčka sam. Koje meso stavljate? Svinjetina, odbuta, lepo, prošarano taman onako kako treba. Sad ovo da dodamo ovako, ala krst. Opojan miris. Sad će to da se krčka polako. Vatra radi svoje. Da. Da li ću izdržati dok ne bude gotovo? Pa sad, moraš da se strpiš. Ništa, idem da nađem distrakciju. Važi. Seosko turističko domaćinstvo Apartmani Povlen je čuvar prirode, tradicije i vašeg mira. Doživite opuštajuću čaroliju Valjevskog kraja uz pomoć ovih informacija. Domaćine Marko, ti si nam zadužen za sadržaje u domaćinstvu i u okruženju. Počinjemo od dvorišta sa filmskim pogledom. Tako je. Pruža se u nedogled. Naravno imamo pogled ka Beogradu, ka Valjevu i prelep pogled ka Povlenu. Ovde imate, kao što vidite, dosta mesta za uživanje, za odmaranje, za sunčanje. Kao što imamo i razne aktivnosti za najmlađe, poput tobogana, ljuljaški, klackalica i tako dalje. A na kraju jedna ozbiljna ekskluziva za ove vrele dane. Tako je, imamo za ove letnje vrele dane bačvu, bure, kako god. Nadamo se da ćemo napraviti do godine i veće, ali za osvežavanje i ovo sasvim dovoljno. Jedna važna stvar nedostaje u seoskom turizmu, ali vi ste je upriličili. Da. Objekat posvećen narodnoj radinosti i koristan turistima za osveženje. Šta sve imate ovde? Pa evo, trenutno lokal je u pripremi, plan nam je samouslužni aparati sa hladnim pićem, sa toplim napicima, ponekim grickalicama, slatkišem, da planinari, turisti, ljubitelji prirode koji prolaze ovuda da mogu sami ući, poslužiti se. Pored toga će se nalaziti jedna komoda sa proizvodima iz ovog kraja, domaće slatko, domaći sok, džem. U okviru domaćinstva izdajete kvadove i motorne sanke. Da. Na rentiranje i izdavanje imamo motorne sanke za ljubitelje zime, imamo kvadove i naravno Ladu Nivu za off-road vožnju koje je ljubitelj po planini na neke veće uspone, vrhove, izaći i tako dalje. Upadajte. U obilazak Povlena. Tako je. Opa, dobar izbor. Vozimo se kroz magične krajolike Povlena. Primećujem da su pešačke staze dobro obeležene. Sve staze su obeležene za pešačenje, ali u slučaju da neko ne voli da pešači toliko, da neko želi da se provoza, može da prođe i kolima, naravno. Unapred se dogovarate s gostima oko tura. Gosti kad izraze želju, sve je stvar dogovora za dalje kuda bi želeli da se voze, šta bi želeli da obiđu, pa se za dalje dogovaramo, naravno. Doveo si nas do prve tačke koja je ujedno i važna svetinja vašeg kraja. Tako je.
Nalazimo se na Kneževom polju i na Kneževom polju imamo crkvu Svetog Stevana Vetrovitog. Karakteristično je da su crkve u ovom kraju građene od siga kamena. Tako je, zato što ih naravno u ovom delu i više postoji tog kamena i onda se to i koristi naravno u ovom delu Srbije. Daje im posebnu lepotu. Posebno čar. Iako je mali po nazivu, to je najviši vrh Povlena. Tako je, to je najviši vrh, ali zovu ga mali zbog same površine, jer i ne izgleda kao da je veliki vrh, ali je najviši, on je 1370 metara nadmorske visine. Ujedno je i najviši vrh Valjevskih planina. Tako je. Gosti ne mogu da se izgube jer je sve obeleženo, a za hiking su aktuelna sva 4 godišnja doba. Kao što i jesen i poseban spektar boja u to doba od žute, narandžaste i brown, znači prelepo je za videti. Ovakvih mirisa bilja koji se pružaju Kneževim poljem nema ni u parijskim parfimerijama. Tako je, nalazimo se na izvoru reke Gradac, to je najčistija reka u Srbiji i u Evropi. I to je jedan od izvora, nalazi se na 1220 metara nadmorske visine i kroz nekih 10 metara ona ponire i izlazi dalje u nižim krajevima. Mare, osvoji smo vrh srednjeg Povlena. Tako je. Šta kaže tabla? Slabo vidim. 1301 metar. 1301 metar nadmorske visine. Pogled anulira sav napor osvajanja. Tako je, kad se dođe do krajnjeg cilja i kad pustite pogled širom cele Srbije, nikakav napor. Tvoje desno se pružaju Valjevske planine. Tako je, imamo Jablanik i Medvednik, što se može odavde i vidjeti. Iza je pogled ka Valjevu, a ovamo ka Beogradu, a na onu tamo stranu je Kosjerić Taor i ta strana. A mi smo ovde kao bogovi. Tako nekako. Gde god stanemo možemo da uživamo u pogledu. Tako je. Glavna atrakcija Povlena su morske stene. Tako je, takozvane morske stene, neki ih znaju kao ploče. To je čist dokaz ili velikog potopa, a i dokaz dokle je dolazilo i dopiralo Panonsko more. Sve ovo je priroda napravila. Da, ovo je pravo čudo prirode. Ispod ovih stena imamo i alke za kačenje brodova i na samom dnu stena, isto duboko dole u šumi, je izvor Povlenske reke ili ti Povlensko vrelo. A legenda kaže da je stenu iza tebe postavio Kraljević Marko. Tako je, on naš epski heroj i legenda, za njega se vezuje da je ovo njegova stena, da je on lično bacio sa vrha Jablanika tu stenu ovdje. Iznervirali ga Turci. Pa moguće. Ovde je neverovatna energija. Prostor meditira s nama. Tako je, opušta, što ti kažeš, meditira i ovaj vetar tačno odnosi misli i opušta maksimalno. Pravi duhovni reset. Tako je. Kakvi su utisci gostiju kad dožive ovakve prizore? Pa prelepi, svi ljudi ostanu bez teksta, prvenstveno zbog same prirode i ambijenta, vazduha, vode i na kraju sve to mora naravno da se potkrepi na kraju dana sa dobrom hranom. Arsenići, smiraj dana i prava porodična atmosfera u kojoj se gosti osjećaju kao kod kuće. Al, treba doći do svega toga. Kada i kako se rodila ta ideja da se upustite u vode ruralnog turizma? Negde otprilike 2012. godine krenula ta ideja uz pomoć prijatelja koji su nas molili zašto se ne baviti time. Prelepa planina, nije urbano, priroda netaknuta za odmor, opuštanje na čistom vazduhu na nadmorskoj visini od 1050 pa naviše. Turizam je za vas tada ipak bila nova delatnost. Da li ste se brinuli, imali sumnju kako ćete se snaći? Pa donekle da. Ja sam bila skeptik. Dragan ne. Ja da. Međutim, valjda vremenom postane rutina. Seoski turizam ima tople prijateljske odnose između domaćina i gostiju. Je li to stvarno tako? Jest. Stekli smo dosta prijatelja. Zaista? Baš dobrih prijatelja. Imamo, da pomenem, Snežu i Zokija, koji su nam bili jedno 7-8 puta i to je već prešlo u baš onako jedno kućno, lepo prijateljstvo. Više nema najavljivanja, bukvalno oni sad dolaze kod nas. Oni ne dolaze da borave ovde, nego oni dolaze kod nas. U druženje i u posetu. Da li je to i najbolja reklama za nove goste? Kako se u našem narodu kaže, od usta do usta. Da pređemo malo i na naslednike.
Mladi domaćine Marko, da li planiraš da nastaviš ovu priču kad roditelji reše da se malo odmore od posla? Pa naravno, sviđa mi se ta priča zato što je zdrava priča, zato što je priroda, zato što je dobra hrana, druženje pre svega i pronalazim se u toj priči itekako. I nadam se, to nam je i plan za buduće, da ćemo i mi nastaviti to. Da li je ovo samo dodatni prihod ili može da bude glavna delatnost? Trenutno je dodatni prihod, ali može da bude osnovna delatnost kad se posveti tome. Sve zahteva vreme, pažnju i održavanje i samim tim cijelo naše biće da budeš ovde prisutan i duhom i telom, tako da može da bude osnovna delatnost. Bože zdravlja, stići će i prinove. Daj Bože. Da li je za njih bolje odrastanje ovde ili u gradu? U principu smo i razmišljali da bi više volili da decu odgajamo u ovom okruženju. Ne volimo mnogo unapred, ali svakako jedan period sigurno ovde. Šta su vam planovi za budućnost što se tiče domaćinstva? Pa cilj jeste da ostane ovako netaknuto, da ostane u smislu ne previše turistički naseljeno, da se malo više reklamira ovaj deo Srbije, ali u tom smislu da ostane zaštićeno, da nema neke preterane gradnje i nadamo se da će tako i biti. Dragane, vi ste imali jedan težak životni period. Da. Da li ste ovde našli spasenje? Da. Pa velikim delom da. I iskreno rečeno i psihički i fizički i ovde funkcioniše maksimalno. Što u gradu bi bio sprečen, a ovde sa voljom to sve radim. Što je potrebno. U apartmanima Povlen odmor je zagarantovan. Ukusi tradicionalnih jela uz opojne mirise prirode i raskošne pejzaže zagolicaće sva vaša čula. Požurite da to iskusite. Nije Platonova gozba, niti Ivkova slava, već trpeza domaćinstva Arsenić na Povlenu puna ukusnih iznenađenja. Moram da priznam da mi nije sve jedno. Da li? Ljiljo, šta nam je uvertira? Pa odakle bi da krenem? Od domaćih čvaraka, domaćeg sira i kajmaka Milkinog, pa imamo pečene ljute paprike. One belolučene. Belolučene, pa imamo crvene šilje paprike sa belim lukom, suhomesnate proizvode, malo naseckane pršutice, kulena, pita sa sirom, projara i uštipci sa tikvicama. Te su mi omiljene. Malo šopske salate i domaće supe. Jao, juneće. I domaći mešani hleb. Ovo je sve mojih i Željaninih ruku delo. Sve smo zajedničkim snagama, ali smo se rasporedile, da ne dangubimo. A Marko je sve širi i širi. A Marko je sve širi i širi. Vidi se po meni kakva je kuhinja. Što se vidi po njemu. U napad na gastronomsku tradiciju Valjevskog kraja. Uzmite, poslužite se. Moram od pite da krenem. Jedno parčence. Uzmite, samo se služite. Ovo je pita. Uf, a Željana je pravila. A Željana pravila. Da li si učila od svekrve? Pa najviše od nje. Retko je, ali je lepo da svekrva i snaja ovako dobro sarađuju. Evo, da pridodam i čvarke. Ne znam, da li je i jedan kraj merodavniji za duvan čvarke Od Valjeva. Tako je. Ne smem da preskočim ni mladi sir. I mogu li jedan uštipak s tikvicama? Probajte. Volim kad je hrskaviji. Vidim da je unutrašnjost obogaćena. Što je dobar. Malo jaja. Slede i duvan čvarci sa mladim sirom. Omiljeni duet. Što je... Gospodo, domaćini, klanjam vam se. Hvala. Au, što su dobri duvan čvarci. Da li su odavde? Pa od Milke smo isto uzeli čvarke, da. Posle predjela je na redu... Domaća juneća su. Ljiljo, molim vas. Naravno. Samo jednu kutlaču za probu. Razvučena supa od domaćih jaja. I domaći rezanci. Rezanci, da. Vidite domaće rezance. Žuti kao dukat. A junetina... A junetina, da. Ma da, ovo, ružno je reći, ali vraća u život. Sad ćemo jedan trik. Gledajte sad. Čiribu, čiriba i magija. Ta-na-na-na, glavno jelo. Glavna jela. Da predstavimo. Hoćemo da krenemo od ovog gulaša koji nam se krčkao danas baš onako poprilično, ali je se skrčkao kako treba. Pa onda imamo malo roštilja. Sin je bio? Jeste, Marko je bio glavni roštiljčija. A ovo je snajka.
kuvala meso, ovo je junetina, a ovo je prasetina. To na severu zovu rinflajš. Da, ali kod nas je kuvanje. I bez mog luka, domaćeg iz bašte. Posle dosadašnjih jela smo već siti, ali Ali mora malo gulaša, mora malo roštilja da se proba. gotov nam je gulaš. Ja, pa naravno. Onda ću da zamolim za malo, naravno sa saftom. Da nije ovo malo. Taman, hvala. Izvolite. I kupu salatica za osveženje. Naravno. A, pa da. Prvi zalogaj. Tekstura govori da se ukrčkalo kako treba. U tome je glavna čar. Au, Jel dobar? nije. Nije. Savršen. Odličan. Da dodam malo kupusa. Malo, aha. Nešto slatko da unese. Blago vama, Dragane. Vidi se po nama. Marko, šta da uzmemo od roštilja? Ćevap ne možeš da preskočiš, Dobro. a ustoji roštiljsku kobasicu. Vidim, krije se ispod. Krije se. Krije se ispod. Evo tu je. Da, evo imate ovde. Da vidimo. Odmah znam da je domaća. Ali kobasica ne može da prođe bez... Bez malo šopske salate. Dobro, šopska, ali ono najvažnije. Ljiljo, mladi luk iz bašte. Čini mi se da je najsitniji onaj najbolji. A probajte. Direktno na zub. Boga mi je ljut. Je ljut. Mora da sam bila ljuta kad sam sadila baš. Što je moćan. Marko, sad si ti na redu. Ako ne valja, prećutaću. Jel može da prođe? I tekako. I sviđa mi se meso. Ima neki poseban šmek. To je zbog talandre. Evo ruke. Čestitam. Hvala. Bravo i za suprugu. Ljiljo i vama. A vama, domaćine, bez vašeg duha ne bi ničeg bilo. Spremili ste i dezert. Da. Imamo pitu sa makom i imamo staru pitu sa pirinčem i sa cimetom. Tradicionalni recept još od njene majke. To ćemo kad malo predahnemo. A ostaje nam da nazdravimo za ovu divnu trpezu i vaše gostoprimstvo. Ajmo svi skupa. Živeli. Živeli. Da nam se ne hladi ručak više. Naravno. Dragi moji Arsenići, mnogo je lepo kad se cela porodica ujedini da napravi ovako topo i prijateljski ambijent u seoskom turizmu. Moram vam priznati da od vas odlazim tužan jer se ovako brzo rastajemo. Lepota domaćinstva i okoline je neopisiva. A kad zaveje put Valjevo-Debelo brdo, doći ćemo ponovo na duže, jer ćemo imati izgovor što ne možemo po planu da se vratimo. Dragane, svaka vam čast na gostoprimstvu. Hvala. Ljiljo, ženo zmaju, hvala i vama. A mladi će naslediti vaš put u svetlu budućnost. Hvala vama. Hvala vama. Hvala Hvala što vama. ste nas posjetili i dođite nam uvek. I uvek ćete biti rado dočekani i rado viđeni gosti. Sa zadovoljstvom. Svako dobro. Takođe. Hvala vam puno. Hvala vama. Sve najbolje. Prijatno. Hvala što i vi bili. Prijatno.